U šestoj epizodi ćete gledati. Sa Ivanom Ergićem nema običnog razgovora. Da se totalno drugačije postavim prema stvarima koje su me opterećivale u tom svetu. Manchesterski derbi. Gosti su došli do gola bez da je i jedan igrač Uniteda ispao u odbrani. Najbrže golove ikada. Voju protiv Dede. Onda mu tu hvataš taj milisekund, gde on namješta koju više nogu. A o tome u mojej knjizi. Nisam imao stvarno drugog izbora i došao sam do toga da se lečim sa pomoću psihijatra. Ivan Ergić nikada nije bio običan fudbaler. Razlikovao se od stereotipa zvezde koji je fudbal sve omogućio i uvek se trudio da sačuva svoj identitet. Na tom putu imao je velikih problema koji su mu samo dokazivali koliko jak mora da bude. Obišao je ceo svet da bi se vratio kući, u Beograd. Čak jedna klasična izbeglička priča, klasična čergarska, tako da eto, to je neka naša sudbina i baš je moja majka nedavno računala da smo se 26 puta selili, što je stvarno kuriozitet i sad došli smo do toga, kažemo, više nema seljenja, što bilo je specifičnost upravo te nužnosti da smo morali da odemo i specifičnost mog posla, naravno. Ja sam posle te prve, druge sezone jako uspešne, imao sam problem sa povredama, došla operacija, posle operacije koja je bila jako nezgodna i nije završila kako treba. Došlo je do mononukleoze i onda posle toga se razvila jedna vrsta neke depresije sa anksioznim poremećajem i to je negde trajalo jako dugo, dosta sam tavorio u tom nekom vakumu i onda sam došao do toga do spoznaje da mi treba profesionalna pomoć i tako sam završio na lečenju na psihijatrijskoj klinici. S jedne strane je onako bilo jako šokantno i deprimirajuće, a istovremeno je bila i šansa kao neki prostor i vreme koji mi je trebao da se totalno drugačije postavim prema stvarima koje su me opterećivale u tom svetu. Kad sam se vratio posle toliko duge pauze, kada nisam verovao, kada sam već bio odustao i kada nisam uopšte ni želeo da se vratim i kada sam na nagovor svog psihoterapeuta, kada sam na njegov nagovor bukvalno kao da ti se moraš da se vratiš, da ispričaš neku svoju priču i da otvoriš taj prostor, kada sam ponovo kročio na teren, mislim da je to onako baš neki značajan moment. Da sam stvarno osetio publiku, osetio podršku ne samo kluba, nego bukvalno i čitavog grada, pa čak i dobio sam pisma iz čitave zemlje da me očekuju da se vratim. Tako da mi to isto negde dalo malo vetru u leđa, čak sam osjećao neku obavezu, jer Basel je bio svo to vreme nekako baš. Recimo, Juventus je odustao od mene baš u tom periodu, dok je Basel čak i produžio ugovor sa mnom i ne pitajući, čak nismo ni pregovarali kako treba da izgleda taj ugovor. Znači, baš je bila onako, nije bio odnos poslodavac i neko ko je tu samo, eto, kao neki onaj pečalbar koji je tu i danas i sutra ide, nego baš u svemu tome smo stvorili neku intimniju povezanost. Tako da sam osjećao donekle obavezu da se vratim i taj moment kad sam se vratio, eto, možda negde najznačajniji moment u mojoj karijeri, verovatno. Ja sam gledao da budem funkcionalan u tom smislu, jer mi živimo u svetu koji je funkcionalistički, a takav je i fudbal danas. Znači, radi se o prilagođavanju, a ne sad o nekom, ne znam, autentičnom odnosu ljudi koji se vole, koji grade nešto, koji nego jednostavno moraš da funkcionišeš. Tako da mislim da sam bio u tom smislu nekako dovoljno funkcionalan, ali kad sam osetio da to negde opterećuje sam smisao našeg okupljanja i tima, gde smo tu za neku zajedničku stvar, onda sam se povukao. I tako je bilo sa reprezentacijom. Kada sam osetio da ja ne mogu u tom nekom smislu da doprinesem, ja sam onda odustao i od reprezentacije, tako da sam u tom smislu imao pošten odnos prema tome i prema kolegama na kraju krajeva. Ja sam to čak rekao bio i Petku i Plavom da možda čak nije donekle ni pošteno da me na taj način pozovu i to je valjda isto njih još kao kupilo i onda su još više insistirali da igram. Tako da, ali mislim da sam negde i na terenu i po ponašanju i po igri i po tome negde zaslužio
neki respekt valjda i da vidi da nisam tu slučajno, nemam pojma. Neki osjećaj nepripadanja. S druge strane, u reprezentaciju je došao Kuzmanović koji mi je bio u Bazelu kao neki mlađi brat. Bukvalno igrali smo na istoj poziciji, tako da bi ja negde njemu bio konkurencija ili on meni. Ali on je bio mlađi, perspektivniji, tako da donekle i to negde ono bilo kao ok, možda je poštenije da on igra. S druge strane, čitava ta atmosfera, možda čak ne neposredna sa igračima, nego čitava atmosfera oko reprezentacije, taj neki ono folklorni nacionalizam kojeg ja isto ne razumem. Ne znam, recimo i sami odnosi u savezu, selektor, igrači. Jednostavno nisam se osjećao da tu pripadam i mislim da je najpoštenije bilo ok, ako ne mogu da budem koristan, ako ne mogu da doprinesem, jednostavno da se sklonim. Pa ne znam, obično ljudi kažu da ima da je mentalitetski problem. Ja mislim da tu ima istine, to svakako. Mislim da... dobro, ne želim da sad sam potvrđujem stereotipe, pogotovo te neke ono kulturasističke, kao da je Balkan nešto drugačije i da mi padamo na emocije, ali ima i tu istine. Tako da mislim da nam fali sigurno negde neke trezvenosti i razuma i nekog sistematskog rada ako hoće da se napravi neki uspeh. Da, ja sam odustao jako rano od svih tih menadžera, ne znam, agenata, posrednika, zato što ono, velika većina njih jesu prevaranti i mnogi od njih su čak i ono, u tom nekom, bukvalno u kriminalnoj nekoj priči, tako da sam ja ono, po cenu toga da imam problema da nađem klub, rekao sam da ću sve sam. Čak sam ono, u tim nekim, u slobodno vreme sam iščitavao, ne znam, pravilnike, čitao sam te UEFA-ine dokumente o pravima igrača, pravima klubova, tako da sam se negde i tu obučio i pripremio za neke eventualne transfere. I imao sam drugara, jednog Turčina u Bazelu, kojeg sam poveo sa sobom kao prevodioca. Bukvalno smo išli ono gerilski, ono, ne znam, kao šta se desi bukvalno. I imao sam, to je već bilo zadnjih 2-3 dana transfernog perioda i bio sam spreman da neću naći klub. I eto, desilo se takva priča da je trener spoznao tu neku energiju. Iskreno, iako i on, kad god je zvao da se raspita o meni, je otprilike dobio odgovor. On je jako problematičan, čak zna i da kritikuje trenera, on filozofira. Ali on je nekako valjda spoznao tu energiju i desila se stvarno super priča da smo sklopili takav tim upravo zbog te harizme tog trenera koji nije teo sve da sluša sve te priče. Jako brzo smo realizovali ugovor, jer meni je bilo samo, eto, nekako ja sam već se bio pripremio ono kao da završim karijeru negde do 30. ali bilo bi mi malo prerano 28. tad sam imao 28 godina, sam rekao ajde još godinu, dve, i tako da mi se desila ta bursa i desilo se to da smo sa jednim jako malim klubom koji nikad nije bio ono četvrti u svojoj istoriji da postanemo šampioni upravo zbog te neke autentične energije i tog odnosa koji je stvorio taj harizmatik od trenera i možda najbolja personifikacija svega onoga, svih tih vrednosti i načela koja krase moderni fudbal, to je ta, ne znam, robotizacija, nauka koja je više daleko više nauka nego estetika koja dominira savremenim fudbalom. Možda je personifikacija ovog drugog, onaj Ronaldo, još onaj debeljko Ronaldo koji je ono sa tako nekom ležernošću igrao fudbal i tačno se vidi i ta ležernost i entuzijazam, dok je ovo to insistiranje, ta neka ono kao jurenje za titulama, jurenje za statistikom, jurenje za ne znam čim. Mislim da se na ta dva primjera možda najbolje vidi i taj Ronaldo Debeljko je možda jedan od tih poslednjih Mohikanaca koji predstavlja taj neki ležeran fudbal koji ja mislim da kako treba fudbal da izgleda. Pošto sam imao pseudonim Kaiser, car na nemačku, pa sam napisao pesmu Herr Kaiser. Potpišem, ili? Evo ga.
U vezi mančesterskog derbija na Old Traffordu tinjala je nada navijača Manchester Uniteda na licu mesta, a Liverpoola ispred televizora, da bi ekipa Olea Gunnara Solskjera mogla da se na pravi način suprotstavi Manchester City-u, ekipi sa 10 vezanih pobjeda u Premier Ligi. United je odigrao izrazito lošu utakmicu na gostovanju Evertonu, poraženi su sa 4-0. Tu utakmicu su izgubili na sredini terena, pa je norveški trener maksimalno zbio redove na centru kako bi napravio gužu i otežao City-u da nametne svoju igru. Pereira i Fred su imali veoma važne trkačke uloge, Pogba je bio zadužen da direktnim loptama pokušava da pronađe Rashforda i Lingarda u napadu, dok su Ashley Young i Luke Shaw češće bili na svojoj nego na protivničkoj polovini. United je odmah na startu zaigrao pressing i to organizovan. Gosti su dugo imali problema da sa loptom pređu na protivničku polovinu, a bilo je i paničnih reakcija. Dešavalo se da domaćin drži loptu pred golom protivnika i ceo minut, a igrači City-a su grešili u pasovima. Prvi put je City probio pressing u 13. minutu na individualni kvalitet raspoloženog Bernarda Silve. Ipak, i tada je United uspeo da se pozicionira u odbrani i da sa velikim brojem igrača bude prisutan u svom kaznenom prostoru. Solskjer je odlično pripremio ekipu posle poraza od Evertona. Njegov tim se uzdao u brze Pogbine lopte. Lingard je pobegao, ali bio neprecizan. Domaćin je igrao usko u odbrani, bilo je prostora po krilima, ali je gužva u kaznenom prostoru stvarala velike probleme gostima, čak i kad bi uspevali da ubace loptu. Pošto po krilima nisu uspeli da naprave ništa više, igrači City-a napali su kroz sredinu brzom razmenom pasova, ali Sterling nije uputio dovoljno dobar udarac između čak petorice igrača Manchester Uniteda. Na početku drugog poluvremena povredio se Fernandinho, ušao je Sané, pa je Gundogan morao da postane nešto defanzivniji, ali cela postavka je bila još više napadačka i City je pojačavao pritisak. Da United nije u stanju da se organizovano brani svih 90 minuta, videlo se u 54. minutu. Gosti su došli do gola bez da je i jedan igrač Uniteda ispao u odbrani. Svi su bili na svojim pozicijama, ali jednostavno nisu pravovremeno reagovali. Bernardo Silva je povukao loptu u sredinu, Shaw nije ušao u blok, a ni Pogba, a posebno Lindelof mu nisu pomogli, iako je bilo krajnje očekivano da Silva na ovaj način završi akciju. United je zapretio već u sledećem napadu. Lingard se obrukao pred golom i od tog trenutka fudbaleri Manchester City-a preuzeli su kontrolu utakmice. United je imao obavezu da napadne, ali bez realnih resursa da to uradi na pravi način i greška se dogodila veoma brzo. Jedan od glavnih problema Manchester Uniteda ove sezone je pozicija zadnjeg veznog igrača i to onog koji započinje akcije. Fred se sve vreme hrabro nudio i tražio da on bude taj. Pravio je često greške, ne samo na ovoj utakmici, a posle jednog pogrešnog dodavanja u 66. minutu ekipa Pepa Guardiola je pokazala koliko je uigrana i koliko rutinski kažnjava pad koncentracije protivnika. U tri koraka su došli u poziciju za udarac, Sané nije poslao neodbranjivu loptu, ali De Gea nije najbolje reagovao. Bilo je perioda utakmice kada je United zaista delovao kao da je spreman da se suprotstavi favorizovanom gradskom rivalu, ali građani su bili strpljivi, svesni razlike u trenutnom stanju dveju ekipa i dočekali su da se utakmica odvija prirodnim putem. Uzeli su ono što im je ponuđeno i sada su za veliki korak bliži osvajanju šampionske titule. Gareth Bale je jedini fudbaler u istoriji Premier Lige koji je na istoj utakmici dao gol, asistirao, dao autogol i dobio žuti karton. 2012. godine na utakmici između Tottenhema i Liverpoola najprije asistirao Lennonu, zatim duplirao vođstvo Sparsa, nešto kasnije postigao autogol, a onda dobio i žuti karton i to zbog simuliranja. To se zove biti u centru pažnje. Ajde da ne pominjem jednog fudbalera ko je šta je, ali zna on, došao je da kažem ovako iz Kraljeva, malo kao Mangupčić, naš već je ono kao Beograd. I ništa, ja jedan dan rekao ajde ćutiš, čekaš ga, znaš ti što kažeš u Beogradu, nije to baš tako, što kažeš, čeka se.
I padne mi nešto na pamet. I zovem, tad su bili, tad ne znam da li još ima ti halo oglas i to, i dam oglas da prodaje tovne piliće i kokljene osilje. I ceo dan, celo Banovo Brdo je to saznalo za taj oglas, zvali su ga. Naravno, posle uveče smo otišli na večeru i dobio je taj malo što kažeš ovo kupecku, eto to. Toga se seća što je bilo, da kažem ovako nešto iz slučajnice. Shane Long je u karijeri postigao neke veoma važne golove, ali najvjerovatnije će ga svi pamtiti po njegovom 111. pogotku. Na utakmici između Watforda i Southamptona, omaleni Irac je, čim je počela utakmica, ukrao loptu rivalu i zatresao mrežu. Do tog trenutka proteklo je 7,69 sekundi i to je ujedno i najbrži gol u istoriji Premier Lige. Ali, kako se Long kotira među ostalim blitz golgeterima? Odgovor je odlično. Ukoliko izuzmemo golove koji su postizani odmah šutevima sa centra, a i takvih je bilo, i uzmemo u obzir samo najjača takmičenja, brži od Longa bio je samo Joseba Llorente, koji je 2008. godine postigao najbrži gol u istoriji Španske lige. On je za svoj Valladolid protiv Espanjola postigao pogodak nakon 7 sekundi i 22 stota, dakle 47 stotinki brže od Shane Longa. Ali Long je bio za skoro pola sekunde brži od Paola Poggia, koji je u dresu Piacenze zatresao mrežu Fiorentine i tako postao najbrži strelac u istoriji italijanske serije A. Bilo je to 2001. godine. Karim Bellarabi, fudbaler Bayera iz Leverkusena, dao je najraniji gol ikada u Bundesligi. On je 2014. godine zatresao mrežu Dortmunda nakon samo 9 sekundi, i to ispred čuvenog žutog zida. Što se tiče Ligi šampiona, rekordir je Roy Mackay. Holanđanin se 2007. godine na utakmici između Bayerna i Reala upisao na semafor nakon samo 10 sekundi. Ipak, ova priča ne može da prođe bez kup utakmice između nižerazrednih engleskih klubova Oakwooda i Lingfielda. Gosti su, naime, poveli nakon samo 3,5 sekunde. Malo su se radovali, a onda su 36 sekundi kasnije i sami primili gol. Dakle, dva pogotka u prvih 40 sekundi. Uzgred budi rečeno, rezultat je na kraju bio 6-2 za goste. Dedi je potrebna rekreacija, a mi se družimo sa poznatima. Zato poznati šutiraju penale Dedi. Svako po 10 penala, četvoro najboljih idu na Final Four i bore se za veliku nagradu. Dogovorit ćemo se. Ajmo, dede. Opet ti si pobjelako. Jel radiš to one vežbe što ti rekao, čeka doktor da malo... Ni to. Sad ćeš ti lepo nama da braniš penala malo ovdje. Znaš kako ćeš lepo i da se zabaviš i da... Stani tu. Sad će da ti šutiraju čike i tete. Baci kocku, dede. Baci kocku. Čekaj. Dolazim po tebe kasnije. Zasmejava nas otkad znamo za sebe, što nije teško jer je jedan od najduhovitijih i najstarijih ljudi na svetu. Širokoj narodnoj masi je poznat kao Voja Nedeljković, ali uski krug ljudi ga prepoznaje samo pod jednim nadimkom, prljavi Fonseca. Fonseca je vidio te neke fore od mene. Kasnije je to prebacio u Urugvaj, preko poznate one njihove veze, montevideoske, i to je uzeo. Ne želim, mislim, nek su zvali njega, nema veze, ali vidio si i sam prijatelju koji je prljavi Fonseca, osjetio si na svojoj koži. Posljednji put sam igrao fudbal 2006. godine, pravi fudbal, a jutros na PlayStation. Špic pomaže, pa nekada, pogotovo ako ne poznaš dobro golmana. Ja, za razliku od Kepkea i ovih nekih drugih s kojima protiv kojih sam igrao i tako dalje, sećaš se sam, tu sam ih čitao. Jako ti je bitan prvi korak kad krećeš.
onda mu tu hvataš taj milisekund gde on namješta koju više nogu. Ali to me u mojoj knjizi. Daddy, I'm predictable man. Jedno 6 komada. Mitologiji, Narcis je mladić koji je video svoj lik u potoku i toliko se zaljubio u samog sebe da je umro od čežnje. U stvarnosti, i to po fudbalskoj stvarnosti, priča je malo drugačija. Andres de Alessandro je rođen pre 38 godina u Buenos Airesu i u mlađem dobu bio veliki potencijal. Čak su ga neki smatrali Maradoninim naslednikom. Ali, avaj, Andres nikada nije stigao ni blizu predviđenih visina. Razloga za to je mnogo, a jedan od njih svakako jeste egoizam. Jer kako drugačije nazvati potez čoveka koji na stomaku istetovira samog sebe? Da stvar bude još gora, pored svog lika je stavio i desetku, broj koje je ruku na srce uglavnom nosio u karijeri. Šta bi onda trebalo da istetoviraju, Pele, Maradona ili Messi?